uspešno rešite problem narkomanije, alkoholizma i kocke u bolnici Vita, specijalizovanoj za lečenje bolesti i zavisnosti Aleksandra Tišme 7, Novi Sad. Pozovite 021 633 9812 i izaberi život. Na putu ka uspehu najvažniji je prvi korak. Upišite se u Visoku školu modernog biznisa. I na akreditovanim osnovnim i master akademskim studijama steknite znanja i veštine koje su neophodne savremenom menadžeru. To je ulaznica za poslovni svet koja će vam omogućiti da vidite jasnije i da mislite brže. Najvrednija su ona znanja koja možete da primenite u praksi. Visoka škola modernog biznisa, korak ka uspehu. Iskoristite prednost digitalne mamografije, najsavremenije metode za ranu dijagnostiku i najmanjih promjena u tkivu dojke. Dijagnostički centar Damiba Medical opremljen najsavremenijim aparatima za otkrivanje promjena na dojci i do 30% ranije u odnosu na klasičnu mamografiju. Dijagnostički centar Damiba, ulica Kralja Milutina od 46 do 48. Zakažite svoj pregled na vreme. Rešite problem proširenih vena na najsavremeniji način laserom. Bezbolno, bez rezova, bez ožiljaka, vraćate se normalnim aktivnostima već sledećeg dana. Sve to u Laserskom centru za vene i hemoroide bolnice Analife. Moja bolnica. Master Academy Toronto stipendira učenike sa odličnim uspehom i poznavanjem engleskog jezika za upis u sve godine srednje škole. Krenite putem uspeha. Naša poliklinika dr. Rodoljub Ristić preko 20 godina brine o vašem zdravlju. Svakom pacijentu se posvećuje posebna pažnja, a članovi porodice Ristić kao lekari zajedno doprinose kvalitetu i posebnom ambijentu. Sve ide iza srca, naša poliklinika dr. Rodoljub Ristić. U današnjoj emisiji gledat ćete. Ovo je doba godine kada koži, lica i tela treba da posvetite posebnu pažnju kako biste pripremili za leto. Sve to možete uraditi na jednom mestu i to u Lime and Grove fitness centru u hotelu Metropol. I zato u narednom prilogu govorimo o tretmanima za lice i telo, kao i o posebnim programima za vežbanje koje možete probati baš u tom spa centru. Naravno, spadamo u društvo koje, kada se bliži leto, svi želimo da izgledamo lepo, a da pre toga ništa nismo radili. Zato u našem spa centru, u Lime Grove Spa i Fitness centru, nudimo i programe za ulepšavanje pre leta. Kada dođe leto, da izgledamo svi tip-top i da smo u dobroj kondiciji, u formi. U našem spa centru, pored privatnih trenera i članarina koje nudimo, takođe imamo i grupne treninge, to su pilates i joga. Naravno, tri puta nedeljno joga i dva puta nedeljno pilates je sasvim dovoljno da žena, muškarac dovedu svoju formu u najbolje moguće stanje. Za one ljude koji nemaju tokom radne nedelje vremena za sebe, za svoj izgled, za kondiciju i zdravlje, mi nudimo dnevne karte za naš spa centar koji mogu da dođu i iskoriste od 7 ujutra kada otvaramo do 23 časa kada zatvaramo naš spa centar, da iskoriste dnevnu kartu i jedan dan u spa centru ima efekat kao da ste ceo vikend proveli na selu, ima efekat i posle nedelju dana, tako da će se svakog vikenda vraćati i imati isti efekta iz nedelje u nedelju. U našem spa centru koristimo Litija kozmetiku, to je organska kozmetika, to je nežnijem polu jako bitno da znaju šta koristi, kakve preparate koriste, posebno kad je lice u pitanju. Bliže se leto, sunce je blizu, sve jače i jače, temperature su više,
Nudimo Litija kozmetiku da imamo tretmane od dubinskog čišćenja lica do onih blažih verzija kao što je peeling lica. Mogu da iskoriste sve moguće preparate i sve moguće tretmane kod nas. Samo treba da se nazove 2-3 dana napred, zakažu svoj termin i posle toga možda izlazu i koju godinu mlađe. Poželjno bi bilo da osobe čiji posao zahteva duže sedenje, ujutru kada ustanu, urade set vežbi za vratnu kičmu, rameni pojas i lumbalnu kičmu u trajanju od 30 minuta. Vesna Kostić, instruktor joge u BG Yoga centru, pokazat će nam vežbe za sve one koji dugo sede na svojim radnim mestima i uopšte dugo vremena provode ispred računara. Ono što prvo možemo da uradimo je da par trenutaka zatvorimo oči kada imamo pauzu i prođemo pažnjom kao da skeniramo telo. Znači počnemo od vrha glave, osetimo lice, osetimo vrat, osetimo rameni deo i ruke i pokušamo da pronađemo na telu tačke u kojima osjećamo najviše tenzije. Zatim proverimo desnu i levu stranu tela. I polako, bilo da smo na stolici ili da možemo da zauzmemo neki položaj na podu, ispravimo kičmu i možemo da počnemo sa prvom vežbom koja je rotacija ramenog dela. Ispružimo ruke, opustimo rameni deo, savijemo ruke u laktovima i dotaknemo rameni deo. Znači pokušamo da sa svakim izdahom savijemo laktove, povučemo što više ka unutra i sa svakim udahom da potpuno otvorimo grudni koš. Kada završimo sa ovom vežbom, nastavljamo sa vežbama za vrat i ukupno imamo 3 osnovne. U prvoj vežbi istežemo bočne leđne vratne mišiće, laganim pokretom sa izdahom bradu opuštamo prema ključnoj kosti i sa udahom podižemo glavu, ali do tačke na kojoj možemo da vidimo plafon, znači ne previše, ne zabacujemo glavu previše unazad. Možemo da ponovimo 5 do 7 ciklusa. Kada završimo, osetimo rameno-vratni deo, opustimo ponovo ramena i polako povlačimo bradu sa udahom i izdahom prema desnom i levom ramenu. Udišemo na sredini i sa izdahom rotiramo glavu na desnu stranu, sa udahom se vratimo na sredinu. Sa sledećim izdahom rotiramo glavu na levu stranu, sa udahom se vratimo na sredinu i to čini jedan ciklus. Kada završimo i sa ovom vežbom, nastavimo sa drugom vežbom po redu za vratni deo. Sa izdahom polako istežemo bočne mišiće vrata. Počinjemo od desne strane, znači udah je na sredini i sa izdahom polako opuštamo uho prema desnom ramenu, sa udahom se vratimo na sredinu i sa izdahom opuštamo uho prema levom ramenu. Kada završimo, nastavimo sa trećom i poslednjom vežbom koja fino aktivira i opušta mišiće i prednjeg i bočnog vratnog dela. Sa udahom polako okrećemo bradu u pravcu desnog ramena, kao da hoćemo da pogledamo iza desnog ramena, zadržimo malo dah i vratimo se na sredinu. Nastavimo na levu stranu, vratimo se na sredinu i to čini jedan ciklus. To bi bilo vrlo kratko objašnjenje vežbi za opušten vratno-rameni deo. Sa dolaskom proleća trebalo bi da uvrstite i više povrća u svoju ishranu, a jedan od prvih koraka ka tom cilju može biti poseta East West Monument Sushi Baru, gde ćete imati priliku da uživate u vrhunskim i to zdravim specijalitetima. Jelo koje ćemo danas pripremati je piletina sa povrćem u voku, jelo koje je izuzetno ukusno i zdravo, ali i veoma jednostavno za pripremu.
Wok je zapravo azijska tava koja se upotrebljava za gotovo sve kuvarske tehnike. Zbog svog oblika vrlo je raznolika njena upotreba. Stoga ne čudi što u svetu, pa i kod nas, postaje sve popularniji. Priča se da je wok nastao kada je kineska vojska za vreme marša svojim vojnim kacigama našla novu primenu kuvanje. Inače, klasični wok je potpuno zaobljenog dna, dok se na zapadu mogu susresti i oni sa ravnim dnom koji su napravljeni da bi se moglo kuvati na električnim šporetima. Dobar dan, dobrodošli u restoran East West Monument Sushi Bar. Danas ćemo pripremati jedno od mojih omiljenih jela, u pitanju je piletina u woku sa povrćem. Piletinu sečenu na komade propržimo u wok tiganju, potom dodajemo sitno sečeno povrće, papriku, kupus, patlidžan, tikvice, šargarepu, pečurke. Kada je to gotovo, dodajemo togaraši začin, soseve, oyster, siraču i teriyaki sos u kome se jelo ukuvava. Kada se jelo ukuva, serviramo ga na obarenom pirinču. Ovo jelo je izuzetno zdravo i lako za pripremu, pogotovo u ovim prolećnim danima kada je povrće u izobilju, što će obradovati sve naše domaćice jer mogu da iskoriste bukvalno sve povrće koje nađu u kući. A možete doći i u naš restoran i probati wok piletinu od naših kuvara. Hvala vam što ste i ove nedelje gledali emisiju Zdravo jutro. Iskoristite ove lepe i sunčane dane da šetate ili vežbate negde u prirodi i naravno uživajte na suncu u društvu dragih prijatelja. A mi se vidimo i sledeće nedelje na Studiju B od ponedeljka do petka. Doviđenja.